Već sam završila sa farbanjem kuće. Kako lepo. Jel ti se dopada, Lutko? Što se to čuje? Samo trenutak. Da, to je helikopter sa mojom kućom, super. Stavit ću je ovdje. Moja kuća izgleda odlično. Pada mi se. Melisa, molim te, nemoj da mi zavidiš. Tvoja kuća nije lepa. To ćemo još vidjeti. Dakle, sad ću srediti moju kuću. Za početak stavit ću ovdje ormat s haljinama. Super! Moje Lutki se dopada, to je najvažnije. A tu će biti polica sa cipelama i torbicama. Aha! Sad ću sve lijepo poređati. Tu neka bude ogledalo. Moja Lutka je potpuno oduševljena. Sad imaš svoj garderober. Da, to je sve za tebe, draga moja. Imam još nešto. Tu ću staviti roze vreću za sedenje. Sad možeš da se odmoriš. A još ću dodati živo drveće. Staviti kišobrane. Ovaj mi je najslađi. Okej. Eto, zar nije spalo super? Tu tolika grmljavina. Ne, sve je palo. Je li to počeo zemljotres? Ne, to ja pravim teretanu za svoju Lutku. Ovdje će stajati tegovi, a tu ću okačiti ogledala. Da, moja teretana je baš brutalna. Moj Ken obožava da se bavi sportom. On je mnogo jak. Tu ću staviti šipke i traku za trčanje. I ne zaboravljamo da moj Ken ima puno nagrada. Tu ću okačiti diplome, a ovdje će stajati pehari i medalje. Da, moj Ken je najjači. On i ja treniramo zajedno. Šta? Ne vidi se da treniraš. Na drugom spratu stavit ću kuhinju. Da, to je jako potrebno. Moja Lutka obožava da kuva. Stavit ću sav namještaj. Aha, odlično. I poređat ću detalje. Lepota, tu će biti kauč. A ovdje balkon sa cvećem. Da bi moja Lutka mogla da doručkuje na svežem vazduhu. Tu ću okačiti zavese. A ovdje ću staviti sto, stolicu i stolnjak. Odlično, sada moja Lutka može da sedne i da pojede nešto. A već sam ti skuvala kafu i napravila tost. Uživaj, draga, to je sve za tebe. Golubovi su doleteli, to je tako slatko. Nate, što radiš? Kija! Moj Ken trenira kung fu. Na drugom spratu će biti pravi restoran. Stavit ću ovdje stoj fritezu, ovdje roštilj i šta još? Tačno! Stavit ću tepih. A još mi treba kauč, sto i stolice za goste. Odlično, vrijeme je da probam ljutu crvenu papričicu. Kako je ljuto! Super! A sad ću lijepo ukrasiti sobu. Šta još da dodam? Tačno, kineski zmaj. Poslužit će kao odličan ukras. Cool! Neka bude ovdje. Okačit ću kineske lampe i servirati sto. Odlično! Sada moj Ken može da jede. Druže! Izgleda da ne podnosiš ljuto. Ne! Izvini, nisam namerno. Šta? Zapalili ste moje haljine. Moram sve brzo da ugasim.
kakav stres! Nate, ti si za sve kriv! Baš si bezobrazan! Ups, žao mi je. A na trećem spratu bit će spavaća soba. Stavit ću ovdje krevet i tepih. Odlično! Poređat ću mekane jastuke. A tu ću staviti kućne papuče. I obavezno treba skočić. Tu će se moja lutka šminkati. Poređat ću svu kozmetiku. Da. Sada moja lutka ima svoju spavaću sobu. O, tako je slatka. Konačno mogu malo da se odmorim i da popijem koktel. Ideja! Imam tobogan! Stavit ću ga kod ovog prozora na trećem spratu. Moja lutka će moći odmah sa trećeg sprata da sklizne u bazen. Odlično! I treba mi sto. Poređat ću na njemu sve za koktele. Sada moja Barbie može da pozove svoje prijatelje i nek se zajedno zabavljaju u bazenu. Šta može biti bolje od žurke pored bazena? O, kako je to sjajno! Zabavljajte se, devojke! To su gluposti. Gledajte šta ću ja imati. Ovo je krevet auto. Stavit ću tepih, tegove i patike. Tu će stajati sto sa pićima i vreća. A još sam pronašao cool postere. Za motivaciju. Okačit ću ih na zidove. A tu će biti aparat sa kolom. Obožavam kolu. Tako je ukusna. Wow! Da. I obavezno treba tobogan. To je bilo teško, ali uspeo sam. Ken, hajde da isprobamo tvoju novu sobu u akciji. Tu možeš da pumpaš svoje ruke. Posle se ohladi kolom iz aparata. A tu legni da se odmoriš. Zar to nije sjajno? Ako se otvori prozor, onda se spavaća soba transformiše u auto. I možeš da se voziš. Da, to je genijalno. Moj Ken ima najbolji i najbrži auto na svijetu. Tu ću staviti centar za upravljanje. Jel radi? Da, uhvatio sam signal. Ovdje će biti dve platforme za sletanje helikoptera. A tu ću staviti ovaj put. Treba ga još osvetliti. A sad ga produžavam do Barbine kuće. Šta? Nisam ovo tražila. Šta je to Nate smislio? O, avion sleće. Sad će Ken da mu pomogne. Sledite njegova uputstva. Wow, uspelo je. Krokodilo bombardiro je uspeo da sleti. Odlično si odradio, Ken. Svaka čast. Ti si najbolji. Pa šta sad? Ništa posebno. Nate, ja ću uzeti jedan helikopter, jel može? Stavit ću ga na krov moje kuće. A sad ću ga ofarbati u roze. Tako je bolje. Hajde da ga pokrenemo. Nešto nije u redu. Tako ti treba. Ideja. A šta ako ga ukrasim disko kuglama? Tako je bolje. A ovdje će biti DJ oprema. Cool. Tu ću staviti bar sa koktelima. Da, ovo će biti prava žurka. Gledajte, to je žurka na krovu. Zamislite, šta može biti bolje? Hajde svi da plešemo. Jupi! Gluposti. A? Šta? O, Kenny, ti si ovdje? Hoćeš da se zabavljaš sa nama? Dobro, dobro. O, Nate! Tvom Kenu se dopala moja Barbie. Kako slatko. Zajedno su otišli da se provozaju. Nate, hajde i mi da se družimo. Hajde.
Napravili smo tako lepe kuće. Da, potpuno se slažem. Tako su različite, ali obe su tako lepe. Aha. I meni se jako sviđa svaka od naših kuća. Svaka nam čast. Da, mi smo pravi majstori. A koja kuća se vama najviše sviđa, napišite u komentarima. I jako nas zanima vaše mišljenje. To je bilo sve za danas. Ako vam se dopao naš izazov, obavezno stavite like i zapratite naš kanal. Ćao, ćao!